Sa nama je Uroš Bregar, selektor ženske rukometne reprezentacije. Spremamo se za jedno lepo veliko takmičenje, Evropsko prvenstvo koje se održava u Sloveniji, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori. Uroše, dobar dan, vidimo ovde okupljanje u Staroj Pazovi i očekujemo ostale rukometašice. Dobar dan. Da, istina je da nas čeka neko lepo prvenstvo u mojoj Sloveniji, mogu tako da kažem. A istina je da neki igrači neće da dolazi, jer je sad pravilo EHF-a da moraš da imaš 3 vakcine. Tako da je to neki igrači mladi, što se računa na njih u budućnosti, ne može da bude sa nama. Onda neki igrači kao što su Agbaba ili Vukajlović, oni što su naši reprezentativci, klasični, i njih nema, tako da imamo nekih problema zbog čitavog sastava. Na drugoj strani došle su neke mlade snage, što opet verimo u njih, što su naša budućnost, što sam rekao i kad smo otišli na mediteranske igare, što smo sad igrali na Karpati kupu, tako da smo i tamo dobili puno nekih novih rešenja ili nekih rezultata. Tako da baš sa nekim optimizmom se danas i okupljamo i da radimo dobro i da vidimo šta bude u Sloveniji. Recite mi, pomlađen je tim, ono da kažem nema više, ajde da kažem imena poput Andreja Lekić, Krpeš, svakako očekivanja vaša u grupi, tu smo sa Danskom, Švedskom, vašom Slovenijom. Da, ovih rekao bi nekih Krpeš, Lekić, Cvić, ove što su baš puno dale srpskom rukometu, više nema, to je istina. A opet ima još nekih iskusnih igrača, su Stojilković, Lauko, Lišćević, moram da pazim da nekoga ne zaboravim, što su ovde, tako da istina je da nismo svi. Opet Srbija ima kvalitetu, istina je da žreb nam je naklonio da imamo najtežu grupu na prvenstvu, to je istina, sa Švedskom i Danskom. Sa Švedskom smo bili u grupi, tako da jednom smo ih dobili. Tako Danska, najbolje 4 ekipe na svetu, opet ozbiljna reprezentacija, onda Slovenija, ko se dobro znamo. Tako da verujem u to da ćemo napraviti. Ne želim da će se odlučivati na treću utakmicu, tako da moramo dobiti neke poene bodove ranije. I još jednom, najteža grupa i baš bude teško. Hajde malo, vratit ću se korak nazad. Grupu Karpata, zapravo bile su 2 pobede i 1 poraz, to je pobeđena je Španija, Austrija, a sa Rumunijom smo igrali u podmlađenom sastavu i ono na čemu u stvari sad vi insistirate da ovo zaista ulaze devojke koje nikakve iskustva nemaju u reprezentaciji, koje će braniti boje naše zemlje u Sloveniji. Da, plan na Karpati kupu bio je ovako, da jer su tri utakmice u 3 dana, jer je to baš previše u današnjem rukometu, jer morate da znate da igrači igraju sreda, subota, sreda, subota, tako da je baš tempo baš na visokom nivoju, tako da sam se odlučio da na drugoj utakmici prema Rumunije da ovom iskusnijem damo neku pauzu, dan za odmor, na drugoj strani da ovi mladi igrači da odigraju jednu tešku utakmicu protiv ozbiljnom protivniku i da ako selektor dobijem neke odgovore, da vidim kako reaguju kad je teško. Tako da moram da kažem da baš ono prvo poluvreme protiv Rumunije bila je na ok nivou, onda bio neki pad, a opet sa ovim Karpatskim kupom bio sam baš zadovoljen. Preliminarno takmičenje je od 9. do 14. novembra. Recite mi, hajde da kažem, malo da prošetamo kroz tu grupu koju ste rekli da je teška. Kako su vaše očekivanja? Za Dansku ste rekli da su među 4 sastava onako u svetu. Hajde, Slovenija. Pa dobro, Slovenija, ja lično dobro znam, protiv njih igrali smo na svetskom prvenstvu, tada smo je dobili, a istina je da sad bit će to neka druga utakmica, jer oni igraju sad kući, bit će puna hala, dobra atmosfera, tako da baš ta utakmica bit će
sa moje strane sa puno emocija i moja Tamara igra na drugoj strani, tako da bit će zanimljiva utakmica. A onda još Švedska, što opet igra skandinavski moderan rukomet sa punom dobrom odrodom, brzom pola kontrom, odlična tranzicija, jaka odbrana, tako da neka je rukomet što mi na Balkanu moramo da kažemo da sad ne igramo, a opet moramo da se adaptiramo sa dobrim vraćanjem, trčanjem nazad i sa opet dobrim korektnim napadom i baš jako odbranom. Pripreme kako su protekle? Provere igračica? Ajde da kažemo da li je tu sve onako, da li su sve zdrave, da li je sve proteklo kako treba? Neke igračice još danas imaju utakmicu i neke su imale jučer, tako da za sad Anđela Junjušović što igra u Šiofoku, mojem klubu, ona je dobila neki udarac jako leđa, a ono što smo danas pričali, rekla da je sve ok, da bude ok. A za pripreme odlučio sam se jer smo 3 nedelje nazad odigrali 3 utakmice, ja kad sam se odlučio da nemamo u ovom periodu, da nećemo ništa odigrati, jer mislim da je sad stao baš dobro uigran, tako da će samo neke stvari više da ćemo se pripremiti na protivnika, neke stvari promeniti, dobro analizirati to što smo uvijek radili. I tako i samo želim da ne bude nikih povreda prije odlaska u Sloveniju. Ostaje vam praktično uigravanje do 2. novembra kada putujete za Sloveniju. Da, to što sam rekao, da, uigravanje. Dobro, imamo trenažni proces što imamo sad 10 dana, pa moramo da neke danas i sutra malo još damo neki sat više na oporavku, a onda zna se, ozbiljan rat i ništa drugo. Kratko još samo, pre mjesec dana po znakom pitanja su bile Sanja Radosavljević, Tamara Radojević, Sanja je uspela da se oporavi, Tamara, nažalost, ne? Da, istina je to da Tamara sad na ovom prvenstvu ne može, jučer sam pričao sa njom što smo se sreli u Kišvardi, tako da, da, baš zbog povreda kolena satio ne bude, a još je pod pitanjem Sanja Radosavljević, ona je sad danas, sad sam gledao utakmicu Krima i Bresta, nije igrala, tako da ono, kad sam pričao sa njom, rekao da bude spremna, a opet moramo da vidimo u kakvom stanju dolazi i polako moramo i ne opterećimo pa da vidimo kako bude da prva utakmica.